Mališani i zaposleni u Ćuprijskom vrtiću Bambi organizovali su prvu radnu akciju na uređenju dvorišta ove ustanove, koju realizuju u saradnji sa volonterima iz Udruženja mladih iz ovog grada. Kako kažu, rado su se odazvali pozivu Mališana i zaposlenih u ovoj ustanovi, jer će zajedno moći da doprinesu uređenju ovog prostora. Rešili smo nas jedna 15-orka mlada da napravimo jednu kućicu za decu, jednu skrivalicu gde oni mogu da se igraju i da probamo da oplemenimo ovaj prostor nekim crtežima i muralima koji su ranije bili šarani i tako pokušavamo da malo unapredimo ovaj prostor. Jako nam se dopada cela ta ideja da se neki prostori koji su inače rezervisani bili samo za decu, da se otvore i za korišćenje roditelja i možda i mladih u nekim trenucima kada deca nisu tu. Mural će biti oslikan u nekoliko etapa, a zaposleni u vrtiću kažu da imaju u planu da sve zidne površine ove ustanove budu ulepšane crtežima i slikama. Oni dodaju da im je veoma drago što su se i mlađi sugrađani uključili u ovu akciju, jer im je želja da dvorište bude na raspolaganju svima. Što se tiče motiva, ja zaista nemam pojma šta će do kraja da ispadne, jer negde smo dali slobodu našoj deci i deci iz Udruženja mladih da sami kreiraju zajedničkim snagama, tako da smo svi onako u iščekivanju koji će sve to motivi biti na našim zidovima. Za sada jako lepo sarađuju i negde nam je vidi se onako baš zajednički rad. Naše deca vole prosto da rade sa starijom decom, oni njima pružaju podršku i negde je to još jedan dodatni plus ove našoj akciji, to neko druženje starije dece, jer mislim za nas su oni i dalje deca, a uzimajući u obzir to da smo mi jedina predškolska ustanova na teritoriji Ćuprije, ovo su sve naši vaspitanici, to su sve deca koje su išle u naše vrtiće, tako da onako drago nam je to da možemo i dalje da se družimo sa njima i da drago nam je da shvatamo da smo napravili divne ljude. Iz ove ustanove poručuju da su organizovali još jednu radionicu u okviru projekta koja će biti održana u subotu, a tom prilikom pridružit će im se roditelji dece koje pohađaju ovu predškolsku ustanovu. Sutra ćemo raditi i ovaj deo iza vrtića koji do sada nije bio toliko u funkciji, a negde nam je ideja da prosto svaki deo vrtića koje je zaista veoma prostrano i onako imamo dosta i hladovine, da iskoristimo prosto za negde igru dece. Sutra pravimo te neke automobilčiće, pravimo poligon za igru, a negde u nekoj budućnosti u planu je Avantura park u tom zadnjem delu. Spoljašnji prostor predstavlja trećeg vaspitača, pa je i tekako važno da deca imaju lepo uređeno dvorište. U sklopu svakodnevnih aktivnosti, boravak na otvorenom i igre na svežem vazduhu od velikog su značaja za njihov razvoj. Cilj naš, znači zaposlenih ovde u radnoj jedinici Bambi, jeste da prostor omogući zajedništvo dece svih uzrasta, njihove zajedničke aktivnosti, igre, da omogući njihovo aktivno učešće odraslih i prosto jednu životnost, jedan realni život, jedan realni program, da omogući jedan dobar primer demokratske inkluzivne prakse, jedne refleksivne prakse i sve one benefite koje jedan inspirativni prostor nudi. Ova radionica je deo projekta Priča dobre inkluzivne prakse, koji je predškolska ustanova Dečija radost dobila preko konkursa Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, UNICEF-a i Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja.